u jednoj rečenici da smo domaćinski poslovali, jako pozitivni smo u rezultatima i rada i u financijama, ali smo imali i zadovoljstvo da nam na današnjem zajedničkom sastanku bude i gradonačelnik i da naši članovi mogu i da postave određena pitanja vezana za život i probleme u određenim mesnim zajednicama u kojima su oni predsednici ili članovi odbora, ali vezano za problematiku invalida rada i invalidskih penzionera, a naravno i za druge probleme vezane za mesnu zajednicu, život i unapređenje života.